Mislim da će mi ovo biti jedan od većih herojskih podviga, a to je da sam zapravo uzela telefon u ruke i konačno ispunila obećanje Aleksandri. Iskreno da budem, nisam se nešto ni trudila, ni uopšte se bavila tim koju Aleksandra inicira, a iz prileženog se vidi da se nisam uopšte potrudila. Jedino što malo varam, a to je da ja kao dizajner imam ovo beauty svetlo, pa peglam svoj podočnik i svoj umor. Šalu na stranu, Aleksandra, prvenstveno hvala ti mnogo na ove ideji i a samim tim i na uopšte toj misli da sam legitiman član ove čete heroja i heroina. Ovo se ne zvučalo pogrešno. Šalu na stranu opet. Jako mi je nelagodno da pričam o sebi iz tog aspekta eventualne heroine, zato što moj rad je vizualan i oni ljudi, ako me po nečemu znaju, to je po mom radu i onda ja tu ne moram nešto mnogo da pričam, a to je dizajn. Međutim, i kada je u pitanju modni dizajn kojim se bavim, ja sam se trudila nisam se trudila, zapravo bio je to prilično organski nagon kako ja to postavljam sebi u glavi, a to je da se ne radi samo o estetici, već se radi i o etici i bezmalo o nekoj vrsti indirektnog zagrljaja više ljudi istovremeno. Jako mi je bitan taj moment empatije i sa tim u vezi tu postoji, da kažemo, jedan segment mog života poprično posvećen društvenom aktivizmu i humanitarnom radu. Za sve vreme trajanja moje karijere, građenja moje karijere, taj deo je nekako uvek isplivavao na površinu. Ništa me nije dovoljno činilo srećnom kao moment kada sam u prilici da zaista nekome pomognem i da se neko zbog mog delovanja osjeća dobro, odnosno bolje. Kao što rekoh, moj brand postoji i ljudi me znaju najviše po tome, međutim uvek me mučio taj moment kako ja mogu više, bolje, aktivnije, posvećenije da se bavim društvenim aktivizmom, a da na neki način i egzistiram. Jer složit ćemo se svi, biti humanitarac je jedan od težih poziva, naročito kod nas u Srbiji, zato što to između ostalog zahteva i tu izvesnu finansijsku stabilnost. Onda sam došla na ideju da zapravo kroz stvaranje svog brenda prvenstveno stvorim jednu prepoznatljivu platformu, odnosno ime i prezime, gde ću u perspektivi plasirati svoje ideje koje se tiču humanitarnog rada i gde ja tu ne moram nešto mnogo da objašnjavam. Moji neki prvi koraci što se tiče humanitarnog rada su bili poprilično skromni, u skromnoj režiji, ili se radilo o doniranju, odnosno davanju, da kažemo, haljina za maturantkinje koje to sebe nisu mogle da priušte. Pa onda licitacije odevnih komada i onda se taj prilog usmeravao na adresu gdje je to bilo neophodno. Do jedno od većih akcija na koju sam posebno ponosna i nije samo mojih ruku delo, naprotiv, radi se o velikoj jednoj četi ljudi, akcija zaštitilice koja se desila posle pojavom korone, a radi se o donaciji preko 15.000 pamučnih maski i to je zahvaljujući džedajskom pokretu, čiji sam aktivan član bila jedno vreme, sada je već to jedna pasivnija varijanta, jer prosto nemoguće biti sve prisutan. To je akcija gde smo mi donirali te maske medicinskom osoblju ne samo u Nišu, nego
bukvalno cijelom južnom delu Srbije, uključujući Kosovsko Pomoravlje. Jako sam ponosna na tu priču, ne samo u domenu brojki, tipa, eto, tih toliko maski, već način na koji smo mi funkcionisali, odnosno reakcije ljudi na to, koji su se uključivali volonterski da se sve to desi. Neka direktiva jeste bila naša, Ženskog pokreta i mene, ali govorim i o ime ljudi, odnosno žena konkretno, koje su šile dan, noć i sve to radile volonterski zato što su verovale u empatiju i da je imperativ održivog društva zapravo ta iskrenost, pristupačnost, doslednost ideji i, kao što rekoh, empatija. Prvo i osnovno. Kada već pominjem moment empatije, nešto što bih izdvojila kao svežu informaciju i, da kažem, na mom terenu tog, eto, kako to Aleksandra rekla, herojskog fronta. Ja sam od skora, od marta, član fondacije Tijana Jurić, koja se 24/7 bori za bezbednost dece. I ne samo time, nego tu je u pitanju i net patrola i razne edukacije i dizanje svesti i o mentalnoj higijeni i o društvenom aktivizmu itd. Evo, ja nosim jedan od dukseva koji će uskoro biti u prodaji na web shopu fondacije i zapravo ljudi će biti u prilici da na taj način podrže misiju fondacije i bezmalo budu heroji nekog deteta. Ja mislim da se to nije slučajno desilo, da se ja uključim u fondaciju Tijana Jurić, iako smo Siguru Jurić i ja upoznali kroz nemio je događaj stradanjem Jovana Veselinovića, sina moje prijateljice, jako bliske prijateljice, mogu slobodno reći sestre. Mi smo se kroz tu priču upoznali i, eto, da kažemo, prepoznao se potencijal za saradnju i ja sam tog momenta shvatila da je to zaista jedna kosmička korelacija, iz razloga što mene ništa tako srećnijom ne čini kao pozicija da nekome zaista mogu da pomognem i da se neko zbog toga, zbog mog, eto, kako god djelovanja, osjeća ne dobro, bar bolje. Tako da sada sam najviše tome posvećena i radimo na dosta stvari i jako sam ponosna i na to što će kancelarija fondacije biti u Nišu vrlo brzo, gde će ljudi zaista moći da dobiju odgovor, ali prvenstveno opet se vraćam na tu vrlo bitnu reč, empatiju u situacijama kada im je ona najpotrebnija, odnosno neophodna za bilo kakvo poimanje traume, odnosno za zdravljenje od iste. Ok, već sam zašla u mnogo veliku minutažu, tako da ću skratiti, ja mislila sam da neću imati šta mnogo da kažem. Aleksandra, mnogo ti hvala na ovoj prilici. Ukoliko bude bilo prilike i to tvoj koncept podcasta dozvoljava, možemo pričati još što o tim nekim projektima koji slede, a tiču se heroja, jer verujem da ih ima puno i da kroz te konekcije koje sada ja imam mogu tebi značiti za širenje svesti da dobri ljudi i dobro u ljudima zaista postoji i da apsolutno nije sve tako crno, ma koliko god to zvučalo kao kliše. Kogod ovo pratio, slušao, veliki poljubac i zagrljaj ovako kroz piksele i nadam se
da ćemo sve ovo drugačije raditi, odnosno uživo. Ćao!